Terzo, ja se sećaš šta si pitao? Sam je, ga ti još voliš, jer imaš neke emocije. I šta ti je odgovorila? Šta ste mi, ne, ona mi je rekla čuti kao slušam. Da, poenta ovog klipa je, ako niste shvatili, nije odgovorila i izbjegla je odgovor. Ja sam čuo, jesi ti normalan? I onda je rekla, slušam, evo, pustite još jedan klip. Rekla je, da li si ti normalan? Dobro. I onda je rekla, čekaj, slušam. Pa ga voliš? Da, čekaj, slušaj. Ne, rekla je, da li si ti normalan? Rekla prvo da li si ti normalan. I onda je htio još nešto me pita i onda sam rekla slušam jer su bile izlaganje o nama. Aha. Ja sam čuo da li si ti normalan. Okej. Onda sam ja pogrešila i gledalci... Ne, majke me, evo pustite, možda sam ja pogrešio. Pa ne, jeste, ovo što Ša priča je tačno, ali definitivno nikad nije ustala i rekla ja ga ne volim. Da, to nije. Ljudi, na primjer, isto pitanje... koju i ti postavljaš često, to je zašto ga ne od JB, zašto mu ne kažeš to, ona tebi isto govori, jesi ti normalan. Nikad ne uradi i konkretno ne kaže. Slažem se tu, Ivana, da to je ono, to je ono, jao. Čekaj. Nije htjela da kaže da li ga voli. Odgovara se sa ne, a ne ja si normalan, ne. Šta me to pitaš, čekaj, to slušam. To stoji da ja kažem šta meni smeta u njenim odgovorima, što sam uvek govorio. I uvek potencirao. Alo. Više ja ni ne govorim, jer nema svrhe. Nema poenta, je šta god da kažemo, ono me ne poslušaju. Nema ni svrhe da pričam da volim, to je logično. Ne, to... Naravno. Ali nije logično u ovoj situaciji. Ustaneš, kažeš, ljudi, da li ste vi normalni više? Ni ona, kada te svi optužuju za jedno, baš u ovoj situaciji trebaš da budeš izričita i oštra. Samo kaže direktno. A ti si, ajde da kažem, mekana, blaga. Jesi normalan, šta me pitaš, nije vreme, joj! Ivana, zato što meni nije normalno da je dečko sa mnom u vezi 4 mjeseca me pitao voliš bi... Meni to nije normalno! Pa on se kida zbog vas dvoje, naravno da je logično to pitanje. A kako nije logično? A šta je logično? Da je voliš bivšu ženu, mislim, a sa mnom. A vidiš, ti odgovaraš na pitanje. Pa ne, nego naravno da je ne voli jer je sa mnom, šta je tu nelogično? Jo... Ja ustavim, ja to kažem. Ali mnogo lakše da kažeš ne, nego on ima, jel voliš ti, pa nije logično. Jel njega volim, a se nisam? Jel me voliš? Šta jel me voliš? Pa što sam s tobom? Jer hoću da sadimo kukuruz zajedno, pa sam sa tobom. Pa može to doba vizir. Mijona, jel ti nije lakše da kažeš ne volim ga, volim ša? Jeblat, evo ga ovaj, sviska, vidi, ceo sto skočio na Mijonu, imaginarni ljudi jebati. Niko nije s koje skočio. Čale, prestani, niko je ne napada. Poenta je priče, moja devojka, ja zahtevam kao njen dečko, da nekad bude konkretna i direktna. Ja je ne napadam, čale! A, nemam nož, ne napadam! Šta, ako se ti odgovaraš njemu na pitanje, on će i tebi da postavlja. Razgovaraš tamo, sa mnom. Ne, normalan, brate, više. Smara s ovim, hoće da ubedi narod. Ajde, idi bre, idi bre. I potpiši zahtjev, pa traži djevojku. On nije normalan. Napadate mi, niko ne napada Mijonu. Čak su to ljudi koji su dobri sa Mijonom. I sam. A Mijona nije kriva, niko je ne napada. Čale, čekaj. Ja hoću da kažem nešto. On mi izuđe, on hoće fake priču i fake svađe da napravi. Niko ne napada, sede ljudi. Grickajuć, da, da, ne, ne napada. Ne, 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 neće ti proći. Za sve krivite mi, da. Krivite za sve, da. Mijona, su tebi pomešane emocije. Ne. E, to je pitanje, evo, neka kaže. Ne, nisu, naravno. Volim njega čim sam sa njim u odnosu. To je apsolutno logično. Da li ti uvek sve objasniš? Volim njim čim sam s njim. Trebaš, volim ovog čoveka. Čekaj, ja nekad i... Ja sam nekad u izlaganjima preterivao. Ja kao njen dečko, niko ne skače ovde. Niko ne napada Mijonu. Postoje ljudi koji ne vole Mijonu, ne vole ni meni to, ali niko sad ne napada. Sad pričamo i polemišemo. To je ono što ja zahtevam od nje. Pričaj, ša! A ne, seri! Ša, pričaj sa mnom! Ne mogu, on me izvuče. Pa onda izvoli, svađaj se! Vi ljudi diktirate ovde, ne možda se nerviraš da se svađaš. On hoće da nametne lažnu priču jer mu je to prolazilo rane. Ne može niko da nametne ništa. Više ti ne prolazi. Kod mene ne prolazi. Gde može, tu se mešaj. Ja samo hoću da kažem. Pa neću ni ja tebi. Pa šta ti misliš? Naleteo si na nekog ko neće da čuje tebe. Ovde nema. Ovde nema. Ti ako moraš da ne možeš čuje tebe i njega. Ja ne moram. Ti ako moraš, ja ne moram. Ti ako moraš... Dobijemo sto odgovora. Sve ono što me taguju i mene i Milana i Maša. Ti za pare bi, gledaj. Ti bi se jebo za lovu. Ti se jebeš za lovu. Tebi, gledaj. Zato misle da ona pod kočnicom. Ulja u procepu. Znaš kako, pakš ovakav za lovu. Ovakav. Ja samo hoću da kažem.
pošto me prekida konstantno, da bude direktna. Direktna i sa tim njenim izjavama i sa tim kad bude direktna, apsolutno neće produbljivati. Ovo će da se, kao što kažem, uvek će se pričati o ovome. I taj narod, ja razumem te nekad ljude u nekim segmentima gde ona daje za pravo i daje prostora i produbljuje. Ne volim ovog čoveka, ne zanima me za 300 života, boli me kurac, više ima svoju vezu, živ bio, ćao, teraj. Kapiraš? A ona kaže, a to bi ti voleo da čuješ. Ne, ja to, to je... Ti to ako, baš ne bi voleo da čuješ. Da, ako voliš mene, ja sam je milion puta rekao, ako šta? Mene voliš... Miona je milion puta rekla da mnogo pazi šta izgovara, kako odgovara zbog tvojih reakcija. Kad bi ti možda smirio reakcije, kada ona ne bi imala taj teret, dobro, možda bi ona odgovorila i možda baš kako treba, kako ja bi ti smirim, voleo. Imka, ja smirim i čutim i pustim. I ona se u kanali vrti ovdje, onda vadu. Eto, kad pričam kako ja mislim, ja se u kanalim i onda se oni zeraju džabe. Eto, sad je upravo rekao da ona ne kaže šta hoće. Pričam u prazno. Ne pričaš u prazno. To je on rekao ona sad. Ona da priča i onda se u kanali. Pričam, i onda ja ne znam šta sam rekla pogrešno i onda svi skoče da se priča. Ti se čuješ. Svaka tvoja rečenica se čuje i naravno i njena. Da, ali eto, tih 100% ljudi sada misle sam ja budala, luda, 89. Kreden. Ne misle, ali to ne znači da te oni ne vole. Sutra je 100%. Znam ja, preko sutra će biti, pa kad se izglasa to, narod sve vidi. Ti si meni simpatičan, ovo je se da smije. Ne. Lukurcu! Ovaj, ja sam morao to da kažem. Ali ti razumeš da ti ljudi ne znači da tebe ne vole. Mrzem. Ne! Pa ne može me voli neko ko... Ma nemoj ništa protiv tebe! Pa to ti kao, kao da mi ulete u gajbu s fantomkom likovi, otmu mi ženu i dovedu je bivšem dečku. A niko ju neće da dovede, oni samo hoće da čuju. To su meni... Oni se za vas vezuju kao za likove, kao da gledaju seriju koja je realna. Ali ovo nije realno. Koja je životna. Ona je sa mnom u vezi. Da nije u vezi, da je slobodna. Neki ide, ja ne sam, jesam ja lud. Znači, Miona i Nenad su u vezi. Momak i devojka, da li je ona loša po mene? Da li je najgora na svetu? Moja je. Da je odgovorna što se kaže, moja je. Pustite vi dobri narode mene da se ja, ako vi mislite se mučim i da ste vi ono dobročinitelji i spasioci moji, da ste svi... Ni nikad to nisam pričao. Nikad. I kad su me hvalili na ulici, dođu, tapšu me, a u četvorcu i mržnja, znaš koja, onda me tapšu. Kaže mi su ovi normalni. Joj, ša, ja se sećam Zadruga 4, Narod pita, to je bila prva moja sezona Narod pita koju sam radila, pamtim je kao juče. Da. I ša, tad je bio, sve priča, jedno, raskine to sam nebitno, sva što se desi. Sljedeća emisija je posle dva dana, on drugo. Sve su bili twitteraši u pravu, sve su gledalci, ja sam bio, onda jedno. Ovde, Ivana, evo, iskreno, da ti kažem, Boga mi. Boga mi. Ja znam šta ona osjeća prema meni. Ja, dobro, šta ja osjećam prema njoj? Kako, znaš, posjećate se, eto, voliš ga, idi kod njega, idite on! Eno, idi kod njega, onda budete dobri. Ja znam ljudi da ona mene voli. Ne, u nervozi ću uvek da kažem. Ne mogu ja sa glavom da... Ali sam jasan u jednom. Ja znam, ja nisam mental da ostajem i da se borim za nešto što nema svrhu, nema poentu. Ne volim samo na silu neke stvari. Kad kažu ljudi prirodnim putem, pustite prirodnim putem. Neka ću da zakonja, može da se išunja, može onda se negde će nešto da se desi ako treba. Nije da to prirodni put. Prirodni put je pustiti ljude, a ne sprečavati. A ne baciti ih tamo i zaključati šampanjac, meze, boc, vince, opušta se. I onda je Mrmo zavio čokoladu u kolju. Pa ja bi Uroša da tamo cirkam smo sami na Rajskom ostrvu. Ma to se nije desilo, ša. Pa ja kažem, Uroša, ja bi možda završili zavio. Ali ti si, vidiš da si već zamišljio. Da, on je sve zamislio. Ja sam čovjek bio mobil. I šta se desilo onda? Onda si se probudio. Ne, sad bez ezanja. Ja kažem, to što nije direktno i to što njenim izlaganjima ostavlja prostor, dovodi do svega ovoga, plus moje reakcije onda na to. Da. Vas kako? Eto. Aha, dobro. Ja rekao nešto si za temu, rekao. Ša? Ona plus ja, lud na to. Tvoje nisu pozdravili u čestici? Nisu. Da. Jel te začudilo to? Ne. Zašto? Kako? Pa, nije me začudilo, to je ono što ja kažem, ali dobro, jesu od Snajke, i Snajka i sve, znači i poslali su sve. Ja kažem, moji se meni nikad ne mešaju ništa. Nikad. Niti ja dajem za pravo nikada nikome u životu. Ja donosim samo odluke, tako da kod mene mama i tata ne donose odluke još od moje 15. Pa ono što su stavljali uvek, šta njima smeta? Ajde, odnos. Ja sam provalio ono, nemoj nikom da daješ da te vređa. Ja nikad u životu, ja nisam navikao da sam u odnosu, okej, okay, nek je kontradiktorna, neko ovo ono, nemoj da me vređaš. Ja nisam navikao
na uvijek. Ne, ali, Boga mi, ja nisam navikao, ok, da se posvađamo. Svađa, pa me oteraj u tri lepe, reci mi šta god, u svađi, kad bukti, opravdano. Ali ovako za gluposti i to, ono, debil, kreten, retard, znaš, ono, e, te stvari, jednostavno, ljudi nikad nisu čuli da je bilo ko, ne samo žensko, muškarac, bilo kako, drugar, bilo ko, to govorio. Njima je to nepojmljivo. Zašto je nisu pozdravili? Šta misliš? Pa zbog vređanja? Pa vređanje, ali kažem ti, ono sve ta kontradiktornost, možda otkud znam, to morate njih da pitate, ali... Pa pitali smo mi, nego ja te pitam šta ti misliš. Ja kažem... Mi već sve imamo. Ok, ja kažem, to je njihova stvar. Evo, ja javno kažem i opet ću da kažem, ja volim Mionu, ja ću sa Mionom biti i to svakako će prihvatiti i to nema šta, jer se niko ne pita za moj život, sam se pitam, sam donosim odluke i to je definitivno. Nema šta dalje da nadodem na to. Tako da, to je to. Nema šta. Miona, jesi ti nešto iznenađena za česticu? Ma ne. Pozdravljaju svi oni koji su mi plivali i pljuli. Ne, to je čestitka nekih... Sve sam zapazio. I nekdo koji, svi koji mi pljuju su... A svi koji mi pljuju su... Samo da ti kažem ja, Ivka. Hoću da ti kažem nešto. Isto kao što... Isto kao što Mića veruje u te fanove Stanislava i Mione... Te čestitke su odstranjene tamo. Samo molite, ono je pričao, da. Gledaj. Ali Miće priča isto što i Marko, a ti samo njega napadaš. Ne, ne, zato što on nameće, oni koji ću vode, a ja ću te čestitke. E, stovi, ko je podajo, Bebići, Danko, ko spiru, najstrašće imaju podajo. Miće, ti pričaš isto što i Marko, on tebe samo napada. Normalna stvar, zato što ga Miće, kad se piša po nju, Marko kaže, fala Makice. Kad ga Marko pokenio, kaže, fala Makice. Ljubim te, Maki. Idemo na sledeći videoklip. Hvala. Hvala. Idemo dalje. Ljubi, brat.